Ni jednostavnije, ni mekše pogače. Pogledajte vi koliko je ona vazdušasta i meka. Pripremu započinjem tako što u jednu manju posudu izvarujem 30 grama sveže kvasa ili stavim 7-8 grama suvog. Dodam 1 kašiku mekog brašna i 1 kašiku šećera. Ovde imam 500 ml tople vode i sipaću otprilike nekih 150 do 200 ml. Zatim ću sve dobro umutiti i ostaviti 10 minuta da odstoji kako bi se kvasac aktivirao. Dok čekam da mi se kvasac aktivira, razmerim 800 grama mekog brašna, postavim u posudu u kojoj ću mesiti, dodam 1 punu kašiku soli pa sve promešam. Ovdje sipam zatim ostatak od 500 ml tople vode, sipam i 50 ml ulja, a zatim sipam i aktivirani kvasac. Prvo ću sad sve to varjačom da mešam, a onda ću testo i da umesim. Sad kad ovako nema ovih vlažnih sastojaka koji će mnogo da nas se zalepe za ruku, skinem sa varjače višak, pa nastavim da mesim. Ovo testo počet će da vam se lepi za ruke, zato što ima dosta tečnosti, ali onda sipate 20 do 30 ml ulja preko, umučite ruku, okrenete testo i nastavite da mesite. Mesim otprilike još minut dok se ulje ne ugradi u testo. Okrenem ovako sve, potapkam i ostavljam nekih 60 minuta da odstoji. Kada je testo naraslo, vadimo ga na brašnom posutu površinu. Uz pomoć malo brašna, testo premesimo. Prvo što ću da uradim je da od testa ovako otkinem jedan mali komadić koji ću kasnije da koristim. Sada ću ovo testo da podelim na 3 dela, ali tako da svaki sledeći deo bude samo malo veći od onog prethodnog. Otprilike ovako. I sad ću svaki deo oblikovati u loptu, pa ću proveriti da li sam dobila dimenzije koje sam želela. Prvi deo. Drugi deo. Morala sam da otkinem jedan mali deo od ovog drugog dela, da mi ne izgleda veći nego prvi. I sad ću samo taj deo ovako da ubacim unutra. Sve to radite odokativno. Prilike ovako. I sad ovaj zadnji deo. Ovako. Posuću ih sa malo brašna i ostaviti samo 5 minuta da stoje koliko mi je potrebno da omekšam maslac. Uzimam zatim jedan po jedan deo testa, ovaj najveći, prvo, pa ću da ga razvučem. Razvući ću ga na prečnik otprilike, ne znam, 40 cm, otprilike. Posuću sa malo brašna, zato što treba da ga preklopim i sklonim sa strane pa da se ne zalepi. Stavim ovako. Sad ću uzeti sledeći deo, ovaj srednji, pa ću i sa njim isto to da ponovim. S tim što ću ovde razvući nešto manji prečnik. Nekih 30 do 35. I na kraju uzmem ovaj treći deo, pa razvučem i njega. On će biti nešto manji, 25 do 30, opet sve otprilike. Ne morate mnogo da se nervirate ako taj krug nije nešto baš pravilan. I sad sve ovako.
Sljedeće što radim je da uzmem papir za pečenje koji će ići u pleh. Pleh je prečnika između 28 i 30 cm. Sa druge strane sam ja ovdje iscrtala krug da imam lakšu i bolju orijentaciju kolika mi je tepsija. I sad uzimam ovaj veliki deo. Treba da vam ide izvan linija. Sad ćemo mi njega još malo razvući. Ovako. Pa ovako. Sad uzimamo onaj omekšali maslac. Možete da koristite i margarin zato što je ovo postno testo. Pa sve ovo može da bude i postno. Sad ću da premažem cijelu površinu. Od gore ću da stavim drugi deo testa, ali taj krug će biti manji. I ovako. Malo ću da ga pritisnem, čisto da se kao zalepi, pa ću njega da premažem maslac. I naravno od gore treći deo. Otopila sam između 50 i 70 grama maslaca. Količina koju stavite može da bude po vašem izboru, samo nemojte da preterujete. Nekad je manje, više. Ovaj deo je sad gotov. Uzimam zatim ovako jednu čašu koju se trudim da stavim u sredinu. I sad možete nožem ili sekačem da sečete. Sečete ovako. Ovako jednu liniju. Pa ovako jednu liniju. Sad ćemo sa ove strane to da uradimo. Pa ovako. Zatim sa druge. U stvari sa treće. Sa sve 4 strane uradit ćemo isto. Kada isečemo i poslednji deo, možemo da sklonimo čašu. Ovdje nam lepo ostaje obeležje dokle treba da idemo. I sad uzmete ovako, rastegnete, pa uvijete kao kiflicu. I tu stanete. Isto uradite sad i sa druge strane. Op. Postupak je isti sa sve 4 strane. Sad kad to uradimo, uzmemo onaj deo testa koji smo ostavili, pa ga ovako malo premesimo, oblikujemo lopticu. Lopticu stavimo u sredinu. Tadam! Sad uzmemo ovaj deo, ovako, pa i njega savijemo kao kihlu, koju ćemo da savijemo ovako oko ove dve. Sad ćemo to isto da uradimo i sa svim ostalim delovima. Samo savijate kiflice i ove krajeve podlačite ispod. Veoma jednostavno. Ove delove možete čak i da presečete ako želite, ako vam je suviše veliko. Evo ovako na primjer. Može i ne mora. I sad ove spoljne delove podgurivajte ovako ispod da ova linija koja vam je nacrtana se vidi. I tu da ima lufta 1-2-3 cm. Zato što kad prebacimo u pleh ovo testo, ono će još da naraste. Upsi, zaboravili smo ovo. Mislim, ja sam zaboravila. Ovako. I sada ćemo i njega ispod da podguramo. Sad meni ovdje malo odstupa od ovog mog kruga, ovdje ima više, ovdje nema ništa. Ali to vam je to. Sada ovako sve rukom malo još podgurajte ispod da dobije na visini. Sklonim, stavim pleh, pa sve zajedno prebacim u pleh.
Kada prebacim u pleg, pokrijem krpom i ostavi da odstoji neki 20 do 30 minuta da malo naraste. Ovdje imam jedno žumance i dodala sam 1 kašiku mleka i sada ću to zajedno da umutim, pa ću da premažem celu pogaču. Ovaj deo preskačete ukoliko pravite postnu pogaču ili premazujete sve postnim majonezom. U sredinu ću da stavim ovako semenke. Ovaj crni deo može da vam bude mak, čija semenke, lan ili crni susam. Pa ću okolo da stavim susam. Pa opet crni deo. Pa opet susam. Sad kad ovo završim, uključit ću rernu da se zagreje na 200 stepeni i ostavit ću pogaču još malo da odstoji koliko je potrebno rerni da se zagreje, a onda je nosim da se peče. Evo je, ispekla se. Vreme pečenja između 25 i 30 minuta. Pošto se ispeče, odmah vrelu premazujemo maslacem. Kada pravim pogače, obično ne čekam dugo da se hlade, već je poslužim tople. Sad ću da vam pokažem koliko je ona mekana i vazdušasta. Ovu pogaču možete da ispečete uveče, a da je poslužite ujutru. Prijatno!